Au, tokom večerašnje žurke Marko Njušević, Janjuš i Maja Marinković su porazgovarali o njihovom odnosu i tada je on odlučio da stavi do znanja u kakvom su oni odnosu i šta bi trebalo ona da promeni. Takva devojka kao ti treba da bude sa mlađim. Šta ću ti ja, stari od tebe, 11 godina, izgledaš kao dete i trebaš da promeniš život, rekao je Janjuš. Ma ne boli mene što si oženjen, ja to mogu podneti. Mlaši treba mi neko mlađi, odgovorila mu je Maja kroz pesmu. Ja želim miran život, ne želim da imam devojku, oženjen sam čovjek, dodaje Janjuš. Nisi više oženjen, rekla je Maja. Jesam, onaj papir za razvod je bio falsifikat, rekao je Janjuš.